Za Srđana Srgića su čitaoci, ako nisu pomnije pratili njegovu prozu u periodici, čuli tek ove godine u junu, kao za mladog kikindskog pisca koji je dobio Pekićevu stipendiju za sinopsis svog drugog romana. Slučaj je hteo da njegov roman Prvenac, Mrtvo polje, izađe iz štampe dva meseca kasnije i da tek tada čitaoci odista shvate da pred sobom imaju jedan veoma ozbiljan književni talenat. Odabrao si da pišeš o 93. godini. Svi znamo da je to jedna od najtežih godina u poslednjih 20 godina bilo za ovu zemlju. Koji su lični motivi ili generacijski motivi ili je prosto te podstaklo jedna vrsta nezadovoljstva onim što je napisano u domaćoj književnosti o tim 90. godinama? Nezadovoljstvo je jedino normalno stanje u Srbiji danas. Nema prirodnijeg osjećanja i svako ko kaže suprotno, što se mene tiče, nalazi se u ozbiljnom i velikom problemu. Istina je da je u pitanju i nezadovoljstvo onim napisanim, jer pre svega u formalnom smislu. Čini mi se da koncepti koji su primenjivani pri obradi jedne takve teme nisu bili dovoljno radikalni, nisu bili u jezičkom smislu dovoljno izgrađeni. Jako je komplikovano govoriti o stvarima te težine i tog značaja, mi govorimo o jednoj arhetipskoj, gotovo pa mitskoj godini u kojoj se na izvestan način spušta mrak na sve ono što smo do tada znali. Nije sad tu problem ni generacijski. Ja sam slušao u poslednje vreme dosta pitanja na tu temu koje su se ticalo pre svega činjenice da ja pišem o likovima koji meni nisu generacijski dovoljno bliski. Mislim da ta pitanja nisu na mestu. Moja je sloboda da pišem o čemu god ja hoću, o čemu god želim, a mislim da su ti ljudi stariji 6-7 godina, 8 godina od mene, u momentu o kom ja pišem u svom romanu, najteže ispaštali. Da nije ono što se meni dešavalo, jer sam ja bio dosta mlad u tom trenutku, nije to najstrašnije. Najstrašnije je ono što se desilo ljudima čiji se svet u toku mesec, dva, tri dana urušio i nije, posle toga nije ostalo više ništa. Sve ono što su oni znali otišlo je u nepovrat i stvorile su se određene predstave sa kojima likovi i mog romana ne mogu nikako da se sažive. Mene je interesovao kontekst, da bih razvio radnju koja je bliska antičkoj tragediji i onom principu da postoji nekoliko puteva od kojih je svaki pogrešan. Meni su bile potrebne određene okolnosti. Tim više je klasično političko čitanje ove knjige neispravno. Radi se pre svega o formalnom i estetičkom eksperimentu. To vidimo